Pozdrav svima ljudi, danas igramo Minecraft. Ovo ću da igram Full TV, tako da možete da gledati na TV-u. Sad ću morati da se čekamo da uđe. Ja sam malo promenio skin. Evo kako izgledam. Obično skin mi je ovakav. Napišite mi u komentarima da li vam se više sviđa ovaj ili ovaj skin. Ja sam nekako uzeo ovaj, ali hoću da čujem vaše mišljenje. I tako da njega ću i da koristim. Ću da idem na survival. Izvinite. Malo me grlom zeza ovih dana. Gdje sam ja bre? Šta bro? Pazi od. Tako da ja na ovaj survival nemam bukvalno ništa. Ali ja sam bar na ovom drvetu i ništa ne mogu da mi radi. Nema ništa. I ja. Možda mogu da idem s drvo na drvo. I ja skinuo sam sebi jedno srce. Fuck. I ja ne mogu ovdje da skočim. Jebeš me. Jo, eno ga najmali peder. Ja. To je najmali kinjator. Evo ovdje sigurno mogu da skočim. Ne mogu. Jepte me ljudi. Jepte me, jepte me, jepte me, jepte me, jepte me. Znao sam. Jer imaš neko bre na ovaj server. Šta bre? Kako? Šta je bre ovo? Kako uništio? Kako ono uništio? I ja jebte se.
Ma jebte se bre. Ja. Nisam je ludijem tamo. Ok, znači sad znam način kako mogu da prijeđem. Evo ga. Čekaj malo. A da, jesam slobodan pošto ovi zombi i ovi pederi ne mogu ovako idu po suncu, jednako su već umrli. Nego me nerviraš što ne mogu da letim. Kokoško! Stani, kokoško! Hvala, kokoško. Kokoško! Kokoškice! Pa dođi, ja nisam opasan. Pa dobro, imamo ove... Da jemo... Kad nešto slučajno bude... Eno ga zombi. Kokoško! Ja sam bezopasan. Imam ovo pero. Možda mogu nekog ubiti sam. Šta bežiš? Šta bežiš? Šta bežiš? Izvinite, ja ću da prekinem samo čas na kratko, pošto neko zvoni na telefon. I evo nas ovdje ponovo. Opet krećemo. Jebate moja. Ajde. Udari je. Da ću vam ti golit sam. Koliko ona ima, jel to sad? Da ću vam pička. Imamo meso, je. Ok, s ovim stvarima moguće da se preživi. Ok, ja ću morati da kopam. Ili ne moram, vidi, prasenca. A ja najviše volim kad dađem prasence, zato što one imaju po meni najbolje. Prasence! Gdje imamo prasence? Prasence! Gdje imamo grog, jeput. Gdje imamo? Jeps. Prasence! Ljudi, ovo je neko ludo prasence. Da ću ga je nabadam. Da ću vamo. Prase. Op. Udari ga. Jebimo bananu. Udari ga. Su ova prasenca teška da su bio. Evo ga, meso. Evo ga, ja bi sad trebao da krenem da kopam. Pošto znam da negdje ispod zemlje, na primjer ovdje, može da se nađu stvari. A to baš dobre stvari.
Oka. Moram da idem po vazduh. Idi gore! Umro sam. Ništa. Znao sam. Jebut. Te moj otac teba. Divno, da ćete da nađemo na stvari. Ništa, moram ti ponovo na ono mjesto. Nisam piše bio ovdje. Jeste ovdje. Tu, idem dole. Evo ga, to su te stvari. Polako ću se healujem. I mogu sad nešto da napravim. A vidim, mogu nešto mogu uploadova. Sve neću se zatepavam. A jebi se. A mrzim ovako kad mi izađe iz ovoga. Igramo ovo neku igricu, Fish Dome, nešto. Čudna neka igrica. A ja igram samo zbog jedne stvari, nećete da čujete zašto. Ne. Gdje sam sad? Još uvijek imam za sad vazduha. A što mi bre ovako izađe? Imam neke blokove ovdje imam. Sve zašto? Uzeo sam ove neke moje stvari od malo pre. Nervira me ovo kad nađem vodu kad kopam O! I ja sam umro. Mislim ovo previše uskidijat. Ok, gdje sam je već sad bio? Idem da pokupim one stvari. Jer piše ovamo negdje. Tako da ovaj survival, ja ga više nekako volim nego kreativ. Ali nekako na kreativ mi je mnogo lakše. To se ima.
Ok, kako ja mogu sad da padnem dole, dajte mi neku ideju posle u ovim porukama. To jest, ja ću da umrem sada. Dobro. Dobro mi ide za sad, da kažemo. Ja mislite da vidim tamo stvari? Ljudi, koliko je sad falilo da umrem? Ali nisam, moram nešto jem. Dobro, Fedora mi ne treba baš nešto toliko. Treba mi najviše ova hrana, ali opet. Sve ra. Jao bre, pa nisam to htio. Treba mi ovo je cool. Možda mogu da napravim neki torč. Eno ga metala. Vi sad sigurno mislite, šta je bre njemu? Našao metal, jaka stvar. Ko da našu svetinju. Jer to mislite možda? I pošto ja mislim da to mislite. Ok, $10, Peterska. Čekaj. Po meni ovdje će imati baš puno metala. Čekaj da se iđe malo. Niše, evo ga. Taj bre, ovdje mi je metal. Hello! Znate kako mene ovo nervira kad mi glazi? Kad slučajno pritisnem ovo na telefonu i on mi izađe. Pa stvarno mrzim više ovo. Nervira me. Ili ja ću se sad ubijem. Ja ne mogu se ubijem, jebik. Dobro, save, I quit. Danas ćemo, u stvari za ovog pola klipa, ćemo da nastavimo malo zezanje. Moja bogata kuća, to mi je bila jedna moja ogromna kuća koju sam napravio. I sad
da kažemo, brat mi je bombardirao nju. Da sam mu telefon malo od igra, a on nije uopšte igra. Samo je bombardirao nju. Evo ga. Evo je ovdje moja kuća, je. Tako da, sad da vidite kako izgledam ovako. Sve sam odijelo. Jebi se, opet mi izašlo. Znate ljudi kako mene ovo nervira? Evo. Ovo je full dijamantsko delo. I plus sam mu dodao nekakve moći odavde. Da bude unbreakable. Evo ovdje imam 56 dijamanata mi se prave. Imam baš puno fuela. Ali ja ću sad trebati night vision, da. Popit ću ovo. Evo ga, sad mogu da vidim u mraku i sad ćemo da postavimo nevidljivi. Ok, sad ću da skinem kacigu. I sad izgledam kod da nemam glavu. I to ko ću dirim. I evo, na primjer, sad je noć, a meni izgleda kod da je dan. Jer sam popio ovo. Sada je bukvalno noć, samo da vam kažem. Nije dan. Ponovo da ponavim. A, sjećam se, ovaj dio sam bombardirao. Sjećam se, ovdje smo ja i moji brate i Lazar. To. Da, mi smo napravili nešto tu ogromno i onda smo bombardirali. A sjećam se, ovo je moje više floating ostrvo. Jeste moje floating ostrvo. Oprostite, moram opet da stopiram klip. Ok, evo nas ljudi opet ovdje. Oprostite zbog ovoga što moram stalno ovo da radim. I mene nervira ovo. A ja mislim da i vas nervira. Tako da ne znam šta je ovdje za crnjeno. A, ovo je samo sigurno nešto mokro. Evo, na primjer, sjećam se, ovdje sam napravio jednu veliku buđu. Meni je beše kuća ovamo, jer da? Ovamo smo beše došli. Mam da budemo nevidljivi. Jest. Čak sam i prošao. Ovdje mi negdje. Znamo ne mali vodopad što se napravio. On je o nama. Šta je tamo? Ovamo nikad nisam išao. Ljudi, ako vas... Ja mislim da ćemo ovdje da idemo u sljedećem klipu. Mada ja bih sad ovo htio. I zato ću sad odmah da idem.
Skači. Pošto me stvarno zanima šta ovdje ima. Fuck yeah. Ima i ovamo. Put. U vozači je jedna ogromna velika rupa. Cool. Može ovdje mi bude pećina. Mislim da ići nekako na pećinu. Baš je dubok. Ili neki rudnik, još bolje. Me neko Kenja. Ili da sam ja našao rudnik. What the fuck, našao sam rudnik. Ovo ne može biti rudnik kad ja kažem. Ali jeste rudnik. I kako će se do da pređem, moram nešto da napravim. Vidim, imam jednu knjigu, sve ću da im. Ja ne da rušim. Imaju monstromi ovdje. Ovdje imaju ovdje monstromi. I da, sam ne znam šta je ovo. A bre! Nervira me više ovo. Samo ulazim, izlazim. Ajde više šta blokiraš, jebote. Bre, šta sve ima ovdje u ovoj rudniku? Ko zna, možda naćemo mi i dijamanta ovdje. U ovoj epizodi. Ja ću morati da uzem opet torč. Pošto morat ću svuda ovaj put da prosvetlim. Pošto bi mogli malo da razgledamo ovo ovdje mjesto. Jo, pazi, ima još. Da, oprostite zbog neaktivnosti po mom YouTube kanalu, zato imam neke obaveze i zbog toga ne mogu. Bet. Našao sam bet. Cool. Ovdje možete po meni lagano da se izgubite. Evo ga moj majmun. Šta ti hoćeš? Čekaj bre, ja nemam dobre stvari za ovo. Evo ga. Završio sam u posao. Po meni ovdje je kraj rudnika. Za ovo ovdje mjesto. Šta bre ovo palo? Naravno ima još od rudnika. Mislim, ovo je neka velika rupetina. Ovdje ima dosta kola. Ali kad bi našli... ima dosta i... ovog.
kad mi našli negde dijamante, ja bi se usro. Našao sam jednom dijamante. Stopni se gore. Da pogledam malo po plafonu. Jer ima nešto. Nema ništa, ima džoka na pebeni. Dobro, znači ovdje u ovom rudniku, ako hoćeš, možeš da kopaš i po meni sigurno možeš da nađeš dijamante. Ali, kao što i ja sam sad pronašao ovdje, izgledimo još. Tako da po meni mi ćemo ovdje da istražimo rudnik, ali naravno nećemo ceo, zato što je previše veliki. Ja, na primjer, ima i tamo. Znači, rudnik je ogroman. I ovdje ako nemaju dijamanti, znači nemoguće da ja bi se ubio. Ja bi govno. Ali po meni nemoguće, znači. Da ne nađeš dijamante. Pošto koliko sam ja već... Stefan, kad bi ti... pazi. Ovo vodi ovdje. Stefan, ti pošto igraš na survival, ti... Kad bi našao ovo, ti bio srećan i evo je lava. Pa dobro, ja igram na ovo. Lava. Ljudi, mi ćemo izgledati za ovu epizodu samo da istražujemo rudnik. Ima i ovamo? Nema. Opet, rudnik je baš zanimljiv. Po meni ima dosta ovih stvari. Primijetio sam negdje, možda vi niste. Ima negdje zlato, ima svašta. Ali iskreno ima puno metala. Pošto ako neko... Kad bi neko sad ovdje igrao na survival... I kad bi našao ovaj rudnik, ja mislim da bi on bio presrećan. Pošto u rudniku ima baš puno stvari koje su potrebne za to. Evo ga ovdje još metala. Ovdje ima baš puno metala. Ima i ovamo. Tako da baš je veliki po meni. Iskreno je baš dosta veliki. Ima dosta i čudovišta, to je sigurno. Ali iskreno i kad bi igrali na survival, ja mislim da bi vi ovdje umrali. Ako ste tek početnici. Evo, na primjer, ja volim na ovo da istražujem i to. Evo, na primjer, sad kad sam našao rudnik, ja sam bio tako srećan, ali sam se začudio da sam našao rudnik. Posto mnogo je teško za ovo da se nađe rudnik. Gledao sam neke jedva su našli rudnik u YouTube-u. Neki su čak morali da prave.
A ja našao, ovdje ima puno kola i ovog metala. Iskreno ima je puno lave. Pošto i ovdje ne mogu sad da umrem. Mene baš zanima ovdje šta ima u ovoj lavi. Apsolutno ništa. Eto šta. Ništa će da nastavimo da idemo da istražujemo rudnik. Bre, ovo je prosto preveliko. Šta ga lave? Čudim, morate da snim pod. Da mogu da pređem. Evo ga. Jeps. Kako ovo uspeva da mi se desi? Mama, ovo je sigurno smiješno. Kako se ja nerviram zbog ovoga i svašta. Pa i upravo ste. Pošto ako je vama smiješno, i upravo ste. Meni je samo bitno da ste mi vi sreći. Meni neko... Ok, ljudi, ja ću ovdje da završim klip. Evo ga zlato. Znao sam da ću nađem nešto dobro. Po meni je zlato dobro. Ali metal mi je nešto još bolji. Ali evo sad, pošto sam se malo začudio. Ovdje ću da završim klip. To jest epizodu. I vidimo se u sljedećem klipu. U sljedećem klipu još uvijek ćemo da istražujemo ovo. Pošto po meni ovo je previše zanimljivo. Obavezno ostavite like i subscribe. Uradite to da možemo da pređemo nekako na 13 subscribera makar. Pošto vaša podrška kad vidim nov subscribe, ja sam onda presrećen. Ali izgleda da ima ovdje nešto. Ne, nema. Čekaj bre za se. Što se ja mučim. Pozdrav!